kada vas ljubav pozove, pođite za njom. Premda su staze njene tegobne i strme, a kada vas krila njena obgrle, prepustite joj se. Premda vas mač, skriven među perima njenim, može povrediti. A kada vam progovori, verujte joj. Omlatit će vas da bi vas ogolila. Prosejat će vas da bi od vas otrebila kukolja. Samleće vas do beline. Umesit će vas dok ne postanete gipki. A onda će vas izložiti svojoj svetoj vatri, tako da postanete sveti hleb za svetu Božiju svetkovinu. Sve će vam to ljubav učiniti. Ne biste li spoznali tajne srca svoga i u spoznaji toj postali deo srca života.